Poštovani gledalci, dobroveče. O aktuelnoj situaciji na srpskoj političkoj sceni u susret izborima i dijalogu vlasti i opozicije, ali i drugim temama, večeras razgovaramo sa gospodinom Vladanom Glišićem, narodnim poslanikom u Skupštini Srbije i predsjednikom pokreta Narodna mreža. Gospodine Glišiću, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Za početak, zašto smatrate da su neuspeli pregovori između vlasti i opozicije, iako još nisu završeni? Došli su u ćorsokak u najmanju ruku. Danas smo videli da je ovaj deo opozicije koji je pregovarao sa evropskim parlamentarcima dao neki svoj predlog dokumenta, da onaj dokument koji je došao iz Brisela nije bio dovoljno dobar i da jednostavno oni to nisu mogli da prihvate. S druge strane, Srpska napredna stranka je reagovala da i njoj to preterano ni zahtevi. Mogu misliti šta će tek reći kad vide ovo što su im dostavili autentično predstavnici tog dela opozicije. Ovaj drugi deo opozicije se nije izjašnjavao, ali ja na osnovu ličnih kontakata znam da i njima bio problem, dokument nije potpisan. Oni su sačekali da prođe protest, takozvani ekološki ustanak, da bi nastavili pregovore. Znači, jedan i drugi format je došao u jedan ćorsokak. Realno problem je što čak i da bi se sve dogovorilo na jednoj strani, ako se ne dogovori na drugoj, doćemo u situaciju da postoji deo opozicije koji prihvata neke uslove, dok drugi deo ne prihvata. Znači, dok se svi ne dogovore, realno nemamo pravo rešenja, to je da se ne desi ponovo bojkot, već da se ide na izbore i da se problemi rešavaju kroz institucije. Zato je predlog gospodina Čede Antića, profesora Čede Antića iz Naprednog kluba i mene u ime Narodne mreže, da krenemo novi format. Naravno, zbog blizine izbora ne bi smeli da odustanemo od onoga što je do sada dogovoreno na ova dva formata. To treba da ide i brzo da se implementira. Na što konkretno mislite? Pa mislim, vezano za funkcionersku kampanju, vezano za neku vrstu otvorenosti medija. Ne neku vrstu, nego potpuno otvorenost medija koja je načelno dogovorena. Sad kako će to faktički da izgleda, vidjet ćemo. Ali mislim da je potrebno otvoriti i mnoge druge teme koje su nekako zanemarene i to se nekako desilo da u ovom formatu sa evroparlamentarcima, ja mislim da je na neki način bila uključena i njihova nestranačka javnost koja pripada toj vrsti opozicije, dok na ovom drugom fonu gde je više patriotske političke organizacije, one su potpuno isključile nestranačku javnost tog dela javnosti, a to je vrlo uticajan deo. I mi smo došli u situaciju da se potpuno zanemarilo da to, što se tiče izbora i izbornih uslova, nije samo stranačka stvar. Da postoji veliki broj ljudi koji hoće da idu na izbore i koji hoće poštene izborne uslove, a nisu stranački organizovani i ne žele da budu stranački organizovani. Tako da, negde moja pozicija samostalnog opozicijnog poslanika u Skupštini koji nije stranački organizovan, me je dovela u poziciju da zastupam i to mišljenje. I naravno i profesor Čeda Antić kao čovjek koji je poznat u javnosti i politički aktivista i društveni aktivista, ali nije stranački organizovan, se tome pridružio i on je imao isti stav. Tako da na neki način smo poslali poruku da su negde zaboravili jedan deo javnosti koji je bitan i da su samim tim njihovi dogovori bili konkretno i taktički i tehnički vezani za konkretne izbore. Ne razmišljajući da mi imamo problem sa celim izbornim sistemom već duže, sa celim političkim sistemom i da to suštinski treba da se menja nezavisno od ovih izbora koji nam idu u susret. Pre nego što detaljnije progovorimo o vašem predlogu o formiranju nekog zajedničkog fronta opozicije, šta vi mislite zbog čega evropski predstavnici nemaju previše sluha za zahteve opozicije? Hoćete politički korektan odgovor ili hoćete ovaj drugi? Drugi. Politički korektan odgovor bi bio da su oni uradili sve što su mogli, da razmišljaju o tome da ne izlaze u neke avanture po pitanju nekih ideja, ministarstva za izbore i te sve stvari. Međutim, ja mislim da je ovaj iskren odgovor u tome da u ovom trenutku Evropska unija nije mnogo zainteresovana za ovaj prostor i da oni koji dolaze u ime Evropske unije imaju neke specijalne veze sa trenutnim režimom i da te specijalne veze su se videli u tom predlogu. E sad, o vašem predlogu, koliko je realno da se opozicija u Srbiji ujedini u ovom trenutku? Naš predlog je dvostepen, znači prva poruka je opoziciji, svim opozicijom strankama, pri čemu mi ne nastupamo sa pozicije prava, lažna opozicija, da mi sad merimo koliko je opozicija. Zna se, opozicija je onaj ko nije deo vlasti, a politički je organizovan. Znači svi su oni deo opozicije i treba svi da sednemo i da se dogovorimo jednu osnovnu stvar koju bi svako
ako je iskren, priznao, a to je da u ovom trenutku jedino Srpska napredna stranka i Socijalistička partija Srbije, pričom Socijalistička partija Srbije se ubrzano utapa u Srpsku naprednu stranku, znači jedino vladajuća stranka koja prestaje da bude dve stranke, već jedan pokret za podršku liku i delu predsednika SNS-a i predsednika Srbije, jedino oni imaju infrastrukturu da izdrže izborni proces na terenu i da urade tih čuvenih pokrivanja svih biračkih mesta na parlamentarnim izborima i predsedničkim, to znači preko 20.000 čuvara kutija koji su ozbiljno posvećeni, organizovani i koji oni imaju. Nasuprot tome, cela opozicija i često opozicijne stranke južno od Bubanj potoka i nemaju više infrastrukturu, svi zajedno nemamo dovoljno ljudi da ispratimo izborni proces. A zajedno? Znači, i zato je potrebno nastupiti zajedno. Zato je bez obzira na idejne razlike i ostalo potrebno napraviti jedan dogovor kako da pokrijemo taj proces, da pokrijemo tih 20.000 čuvara kutija sa pouzdanim ljudima, ne sa ljudima koji će doći ujutru, uzeti dnevnicu i otići i ostaviti naprednjacima da broje glasove, jer u suprotnom možemo dobiti sve medije, možemo dobiti potpunu otvorenost, može narod da progleda i da kaže mi više nećemo glasamo za naprednjake, ali glasove će brojati naprednjaci. A to da date baš kozi da čuva kupus nije pametno. Ali do sada je bilo pokušaja da se opozicija ujedini, ali se na kraju ništa nije desilo. Koliko je taj vaš zahtev realan? Ovo kako nije. Kako prevazići da, te razlike? Pa mislim, naravno, mi ne možemo da znamo. I kako ste vi rekli, te liderske sujete? Da. Dobro, liderske sujete i su nešto... I optužbe o lažnoj i pravoj opoziciji koje su prisutne pa, i tako. Pa, znate kako, sad je samo pitanje iskrene želje. Ako su iskreni, svi koji čine opozicione organizacije, partije i pokrete, oni bi morali da priznaju ovu činjenicu o kojoj sam ja malo pre pričao, o tome da sami ne mogu da isprate izborni proces i ako su stvarno zainteresovani da sačuvaju glasove građana koji su im dali poverenje, moraju da se udruže, pri čemu do sada udruživanja su bila ili da imamo programsko udruživanje, pa to je nemoguće između nekoga ko zastupa stav da je srpski narod strada u Srebrenici i nekoga ko zastupa stav da je izvršen genocid u Srebrenici. Znači, idejno to ne može se poveći. Ali tehnički bi mogli da se povežemo. Ovo je poziv na tehničko povezivanje po pitanju čuvara kutija i o jednoj ideji koju smo mi takođe stavili o tom zajedničkom predsjedničkom kandidatu, pogotovo o nekome ko kada bi ušao u drugi krug bi trebao da bude podržan od svih, pod uslovom da je to naravno neko ko je nacionalno i demokratski orijentisan. I naravno još jedna stvar koju treba tu staviti, ona se provlači kroz razne opozicione poruke, ali na tome treba insistirati da se prekinu napadi među ljudima u opoziciji. Bez obzira ako se ideološki razlikujemo, mi možemo da kažemo da se ideološki razlikujemo, da se ne slažemo o nekim stvarima, ali da se izbegnu oni prljavi napadi koje su tabloidi posticali, da nekako ne dozvolimo sebi, ako smo alternativa postojećem režimu, da pokažemo da se kao i oni ponašamo prema onima sa kojima se ne slažemo. Znamo da taj brutalni odnos koji je prema političkim protivnicima svojstven bio i svojevremeno Srpskoj radikalnoj stranci, a sada i u Srpskoj naprednoj stranci, je doveden do maksimuma i da ta vrsta ponižavanja, napadanja onih s kojima se politički ne slažete je nešto što je potpuno neprihvatljivo. Na neki čudan način, pored ovog prvostepenog okupljanja koje mi hoćemo da uradimo sa opozicijom na tom tehničkom nivou, na dogovoru o nenapadanju, na možda podršci zajedničkom kandidatu u drugom krugu predsjedničkih izbora, mi šaljamo poruku čak i vlastima. Mi ne kažemo da ovo okupljanje treba bude anti-SNS-ovsko, anti-režimsko i ostalo, ne. Mi verujemo da čak i u vlasti ima ljudi koji hoće da ti izbori budu pošteni. Da je njima u interesu da sutra neko ne izađe i ne kaže, ljudi, ovi izbori su pokradeni. A kako ćemo to omogućiti? Pa neka nam dozvole da ispoštujemo taj proces izborni do kraja, pri čemu Srpska napredna stranka, još sad kad bude usisala i Socijalističku partiju Srbije, je toliko glomazna, toliko je velika, da tu imaju potpuno različite grupe, različiti procesi, različiti interesi. Evo recimo, ja znam sigurno, i to je svima jasno, da predsjedniku Srbije i predsjedniku SNS-a, koji se predstavlja kao najjači, najozbiljnija institucija u Srbiji, najjači čovjek u Srbiji, što ni po Ustavu nije dobro, ni na mnogi načine nije dobro, ali ajde da mu poverujemo da je najjači, da se za sve pita. Ni njemu nije odgovaralo da dobije ovakvu skupštinu u kojoj sam samo ja opozicioni poslanik srpskog naroda i još par predstavnika nacionalnih manjina i ostali su svi deo vlasti. Znači, zbog toga je on, pošto je u suštini pucao u korner, to je napravio promašaj, on je zbog toga morao sad da oroči tu skupštinu i da sad najvjerojatnije ih ponavljate izbore zajedno sa predsjedničkim kada to nije ni vreme ni mesto, ali je jednostavno to što se desilo bio jedan veliki blam. Ja mogu da tvrdim, nemam dokaze, ali mislim da on nije mogao da sprovede svoju volju po dubini svoje stranke i da im kaže nemojte da čerupate opozicione glasove. Jer je nemoguće da sve te stranke koje su izašle nisu mogle da pređu ni 3%. Znači šta to govori? Govori o tome da kada vi napravite jednu stranku kakva je SNS, gde su oni ušli u jednu narkomansku zavisnost od toga da na svakim izborima imaju 50 i više posto,
onda recimo ljudi koji na lokalu rade znaju da bez obzira što Vučiću ne odgovara da ima parlament u kome nema opozicije, njih to ne interesuje. Ali oni ne smiju da rizikuju. Oni ne smiju da rizikuju, oni znaju da će ih sutra Darko Glišić i koordinatori postrojavati ako nemaju 50 i nešto posto i oni će čerupati rođenu majku ako treba da bi stekli taj rezultat. Znači, na neki čudan i perverzan način i predsjedniku Srbije odgovara da se ozbiljno isprati izborni proces i da opozicija ima 20.000 pouzdanih čuvara kutija koji će sprečiti i njegove ljude da prave gluposti na lokalu i da tako ga dovedu u situaciju da sutra opet nema opoziciju. A osim tog ujedinjenja opozicije, kako vi kažete, na tehničkom nivou, da li je to kratkoročan plan ili nam treba nešto, to jest opoziciji, da li treba nešto dugoročnije, jer ako je jedini zajednički cilj smena vlasti, šta dalje? Naravno, svako od nas ima svoje programske ciljeve. E sad, ono što je negde kod nas u narodnoj mreži, a to su prepoznali ljudi iz naprednog kluba gospodina Čede Antića, što je naša poruka jeste da nam treba ozbiljno upristojavanje celog našeg i medijskog i političkog i izbornog procesa. Šta to znači? To znači da korak gde bi mi napravili početak saradnje u opoziciji na tehničkom nivou, na odbrani izbornih rezultata, bi dao pravu sliku toga zašto ljudi glasaju. Ovo sad nije prava slika, ovo što imamo u parlamentu, ali bi ovako dobili pravu sliku, to ne bi najvjerojatnije bio poraz Srpske napredne stranke, ali bi bilo jedno uozbiljavanje političke scene i pokazivanje da postoje političke opcije na koje ljudi računaju. Posle toga sledeći korak, koji je vrlo bitan, jeste da se mi dogovorimo šta je to nacionalni, a šta je to društveni konsenzus. Kad kažem nacionalni konsenzus, mislim na sve ove političke opcije koje kao i Narodna mreža, i Napredni klub, i mnoge druge stranke i organizacije imaju jako izražen nacionalni odnos i pitanje odbrane Kosova i Metohije i Republike Srpske i Srba u Crnoj Gori i svega toga što inače se prepoznaje. Ali mi, kad završimo taj nacionalni konsenzus u kojem bi se dogovorili da neke stvari niko od nas ne radi, a da se na nekim dnevno-političkim stvarima možemo sukobljavati. Druga vrlo bitna stvar je društveni konsenzus, gde vi recimo sa ljudima koji nemaju iste idejne stavove po pitanju nacionalnih tema, možete se dogovoriti da nama ne odgovara da imamo izborni sistem u kome neko krade i ko dolazi na vlast krade, da nemamo partijski model u kome dok ste na vlasti imate stranku, kad siđete s vlasti stranka se raspada, da nam treba medijski prostor u kome nećete moći političkog protivnika da pljujete za korupciju, a da nemate dokaze, da nećete moći da se petljate u privatni život političkog protivnika, da ga zalepite blatom i sve te stvari. Znači sve to treba upristojiti. I verujte mi, na tome će se naći, ja sam recimo u jednom intervju rekao da u slučaju da u drugi krug uđe gospođa Marinika Tepić i Aleksandar Vučić, ću čak glasati za Aleksandra Vučića, jer se toliko ne slažemo po pitanju Srebrenice. Ali ja znam da sa gospođom Marinikom Tepić mogu lako da se dogovorimo kod toga da izborni uslovi budu pošteni, da se napravi jedan društveni konsenzus u kome više niko neće praviti ove gluposti koje pravi ljudi koji sad drže vlast. Znači, postoji mogućnost, ali to mora se radi korak po korak. Za početak, ako bi mi na tehničkom nivou napravili tih 20.000 čuvara kutija koji bi odbranili izborni rezultat, sledeći korak bi mogao vrlo lako da bude da se dogovorimo o tome kakav stvarno hoćemo po dubini, po širini izborni proces, ne samo ove tehničke stvari koje se sad rade za ove izbore, nego da krenemo u jednu reformu političkog sistema i tu bi mogli da okupimo i one stranke i one političke organizacije sa kojima se idejno ne slažemo, ali hoćemo da živimo u društvu u kome neće biti korupcije, neće biti izbornih prevara, neće biti toga da recimo predsednik Srpske napredne stranke stalno krši ustav, jer on kao predsednik Srbije prvo ne bi trebao da bude predsednik svoje stranke, kao što je recimo predsednik njegove stranke Tomislav Nikolić to uradio kada je bio predsednik. Predsednik Srbije ima nekih 8 ovlašćenja, ništa od ovoga što predsednik Srpske napredne stranke i predsednik Srbije sada radi nije u ustavu ovlašćenje predsednika Srbije. Znači sve to treba promeniti i doći u situaciju da vam se te stvari više ne ponavljaju. Ali recimo on ili neko iz vlasti će reći otkuda vama pravo sa podrškom koja je ispod 3% da razmišljate u tom pravcu da vi sutra odlučujete kakav će biti izborni proces. Nigde ne nastupamo pretenciozno i kažemo mi ćemo sad o tome da odlučujemo. Mi dajemo ideje, mi plasiramo ideje, a ja sam siguran da te ideje u ovom trenutku i ne u ovom trenutku, nego za par meseci će i posle ovih izbora urgentno želiti predsednik Srbije da napravi, jer on ubrzano gubi kontrolu nad svojom strankom, ubrzano gubi kontrolu nad procesima u Srbiji, bez obzira koliko se on trudi da pokaže kako je on najjači, kako on sve drži pod kontrolom, mi vidimo na terenu da on ništa ne drži pod kontrolom i to je normalno, jer on je ipak samo čovek. Znači, posle 8-10 godina, a i pre toga u Srpskoj radikalnoj stranci u SNS-u, on je imao jedan izuzetno žestok ritam političkog i životnog iskustva. Znači, posle svega toga dolazi do zamora materijala. On mentalno ne može da isprati sve što se dešava, a njegovi saradnici postaju sve nekvalitetni. Rezultat toga je da mnogi procese odvijaju i mimo njega, i na štetu i države, pa i na kraju njegove vlasti.
Znači, mi dajemo ideje, predlažemo ideje i ne kažemo da su naše ideje najbolje, ali predlažemo da se otvori dubinska i ozbiljna javna rasprava o tome šta mi stvarno želimo kao društvo i u politici, i po pitanju medija, i po pitanju političkog partijskog modela, i po pitanju izbornog modela. I to nije nešto što samo mi pričamo, to svi pričaju, čak i ljudi iz SNS-a shvataju da ovo više ovako ne može da ide dalje i da mora nešto se menja. E sad, ako oni misle da je ovo sve u redu i da je sjajno i da je sve super, vrlo brzo će se susreti sa tim da više nemaju ni jednu političku stranku u opoziciji, već imaju samo svoje, jednu jedinu partiju koja je u stvari pokret za podršku lika i dela Aleksandra Vučića, a s druge strane će biti nezadovoljan narod koji se lako, ne daj Bože, lošim okolnostima pretvara u agresivnu rulju, pa da vidimo kako će izgledati kad budu u direktnom sudaru sa ruljom, a onda neće imati niko iz opozicije, kaže ljudi stanite, da se upristojimo, pa da to ubacimo u institucije, pa da ih smenimo s vlasti normalno, pa da one koji su korupcijom zagadili javni prostor, da ih procesuiramo na normalan način, uz jedno vreme, dokazni postupak i sve ostalo, da se preko noći odlučuje o tome ko je zašta kriva, to može se desiti ako uništite sve institucije. E ta poruka koju mi šaljemo je u suštini konstruktivna poruka. I kad ljudi kažu da, to je ta konstruktivna opozicija, konstruktivna politička organizacija i konstruktivan politički poslanik mora šaljati konstruktivnu poruku, bez obzira da li je u opoziciji ili u vlasti. Kad je u opoziciji, onda je on konstruktivna opozicija. Da, neko će pitati zašto vi razmišljate, nama fali zašto vlastima vlast. Nešto odgovara. Već... Pa zato što fenomen Srpske napredne stranke Aleksandra Vučića će se izučavati. Mi smo dobili jednu političku stranku kakva nije postojala u našem istorijskom sećanju našeg parlamentarizma, ni prethodnog, ni sadašnjeg. Nije čak toliko masovna stranka nije postojala ni u jednopartijskom komunističkom sistemu, jer je bila Savez komunista Srbije bio manji brojčano od ovoga što danas imamo sa SNS-om. Znači, SNS je toliko veliki problem svih nas, da on ne može da se rešava nokaut sistemom, kao mi ćemo njih poraziti na izborima i oni će nestati. Hoće se oni raspasti, ali neće nestati. Imaćemo problem. Imaćemo problem sa ljudima koji tamo imaju neke svoje interese, koji pripadaju strukturama koje nisu politički organizovane, nego kriminalno. Znači, imaćemo gomilu problema. I ne samo mi, nego i ljudi koji su danas u SNS-u. Što znači, interes je cele države, celog društva se taj proces i taj fenomen demontira na jedan normalan način. Da bi se to desilo, mi moramo da uđemo u proces pregovaranja i u proces razumevanja jednih i drugih. Naša prva poruka je ljudima, kolegama iz opozicije, da napravimo najminimalnije razumevanje na tom nivou, a to je recimo ta priča da napravimo tih 20.000 čuvara, da to je tehnička koalicija, znači da jedni drugima čuvamo glasove. Pomenuli ste zajedničkog kandidata opozicije. Koliko je to važno i koliko je to realno i da li postoji ličnost koja može da se postavi kao autoritet nasuprot? U ovom trenutku treba uraditi neku vrstu fotorobota tog čoveka ili tog te gospođe ili gospodina koji bi to trebali da budu, ali čak ni to nije najprioritetnije. Mnogo je prioritetnije da se napravi prvi korak oko ove zajedničke saradnje po pitanju zaštite izbornih rezultata. A da li vi recimo imate možda neki predlog? A onda iz toga može da izađe ta priča. Pa ne bi licitirao sa imenima. Ja mislim da ima dovoljno, srpski narod je ozbiljan narod, ima sigurno dovoljno javnih ličnosti koje bi mogle da dobro prezentuju jednu volju, jedan dogovor. Tu nije poenta da mi nađemo čovjeka koji će kao Deus ex machina da dođe i da reši sve. Zato što je on jaka ličnost, on će sve probleme da reši. Takav ne postoji. Ta ličnost, ako se desi, treba da bude proizvod tih dogovora. Toga da je najzad opozicija našla jedan zajednički imenitelj po pitanju odbrane izbornih rezultata, onda će mnogo lakše se dogovoriti oko nekih tema na kojima možemo zajedno se dogovoriti, a one koji ne možemo se dogovoriti, da ih gurnemo malo u drugi plan. A iz svega toga, ako sve to odradimo, vrlo lako će se pojaviti ličnost koja će personifikovati sve te dogovore. Nama su potrebni dogovori prvo u opoziciji, pa čak i sa vlašću. Jer znate kako, tu je gospodin Čeda Antić lepo rekao, kada je opozicija od 39 do 10% podrške u narodu, znači nije uspela postane vlast, to je njena greška, njena sramota. Ali kad je opozicija ispod 10%, to je sramota režima, sramota vlasti i sramota države. Znači, mi imamo sramotu koja u ovom trenutku pada na pleća Srpske napredne stranke i ja znam da bi njih bilo baš briga da nema nekih međunarodnih faktora i na kraju kraja i neke istorijske odgovornosti, da sutra neko kaže čekajte, vi ste napravili parlament u kome će biti samo jedna stranka. A to, taj blam, oni sebi ne mogu da dozvoliš. Kako je biti u takvom parlamentu? Vrlo čudno. Znate kako, jedva dočekam tih svojih 5 minuta. Inače, taj poslovnik koji koristi sada Srpska napredna stranka, to je poslovnik koji je pravila Demokratska stranka kad je bila na vlasti. I sve suprotno od naziva Demokratske stranke, to je jedan totalno nedemokratski poslovnik koji potpuno destimuliše poslanike da budu autentični, da budu narodni tribuni, sve ih tera da budu u toru partijskih delegata, da slušaju šta kaže partije, da se prilagode partiji. Tako da na neki način taj poslovnik kažnjava svakog koji je samostalan poslanik. Ja sam samostalan poslanik i opozicioni poslanik.
U svakoj raspravi ja imam pravo samo na 5 minuta da govorim. Ostalo se pretvara u to da svako od onih koji ustane ima jedno par minuta da veliča lik i deo predsjednika svoje stranke i predsjednika Srbije, a onda da par minuta pljuje opozicione predstavnike, oni koji se njima sviđaju da ih napadaju zato što misle da su ranjivi pa mogu na njih da svale svu pizmu. Kakva je komunikacija sa ministrima? Pa ministri su korektni u smislu kad dođu u Skupštinu, odgovaraju na pitanje na kraju kraja, s obzirom da sam ja jedina opozicija, onda meni odgovaraju ovi ljudi iz nacionalnih manjina, iz ove koalicije koju čine Albanci i Bošnjaci iz takozvana Dolina, ili već kako se zove gospodina Kamberija, oni često i nisu, vrlo retko dolaze u Skupštinu, tako da oni rado odgovaraju na moja pitanja kad dođem u priliku da ih nešto pitam. Ali u svakom slučaju, Skupština je prilično nezanimljiva, prilično je inertna i to više nije, ona nije reprezentativna, ne predstavlja pravu volju naroda, ona predstavlja jednu bahatu moć Srpske napredne stranke i ja se plašim da ovim procesom kako stvari idu, to će biti još gore. Znači, u tom smislu, njima je u interesu da se to promeni. Njima je u interesu da ljudi koji čine političku opoziciju uđu u parlament, da se napravi jedna dinamika parlamentarnog života koja je sad potpuno zamrla i njima je u interesu da sačuvaju izborne glasove onakve autentične kako su bili, da to ne bude čerupanje na terenu, jer sve drugo će ih dovesti u situaciju da neće moći da odgovore na nezadovoljstvo naroda koje niko neće moći da artikuliše, onda će biti vrlo neprijatno i za njih i za celo naše društvo. Vi ste svoje opozicione kolege, ali javne ličnosti, zainteresovane građane pozvali na sastanak 24. septembra, ako se ne varam. Mi smo okvirno stavili 24. zato što je to dobra simbolika, recimo kada smo imali sličnu situaciju sa režimom Slobodana Miloševića, on je na legitiman i legalan način smenjen 24. septembra kroz razne izbore. 5. oktobar je bio jedan nesrećan datum koji je puno loših stvari posle povukao u našem političkom životu i mnogi od nas bi da nekako mnogo srećni bili da se 5. oktobar nikad nije desio. Ali 24. septembar je bila jedna legitimna izborna volja naroda koja je smenila tadašnji režim. Zato smo mislili da je to dobar datum. Međutim, ne vezujemo za datum, mi smo poslali poruku, ne zavisi samo od nas, zavisi od odgovora naših opozicijnih kolega. Ako ne bude bilo zainteresovanosti za to, onda ništa naše, da nastavimo da dajemo predloge i da radimo. Ako bude zainteresovanosti, a desi se da zbog organizacijnih stvari treba malo pomeriti taj datum i za to smo spremni sve pitanje razgovora i dogovora sa njim. Gde se i kako pozicionira Narodna mreža u aktuelnom sistemu? Vi ste potpisali protokol o saradnji sa pokretom, odnosno strankom Zavetnici, međutim rekli ste da to nije predizborna koalicija. Nije. To je bila jedan dogovor protokola o političkoj pristojnosti. Pre svega, ja sam dugogodišnji prijatelj sa gospođom Milicom Đurđević-Stamekovski i pripadamo istim idejnim pozicijama po mnogim nacionalnim pitanjima, maltene se ne razlikujemo u mnogim tačkama. Međutim, ono što sam primetio, pošto je ona jedna izuzetno talentovana političarka i političar, ajde, rekao sam rodno ispravno političarka, ali ja uvek insistiram na tome da se pre svega govori u duhu našeg jezika, pa tako da kažem da je ona jedna, vrlo jedan iskusan političar, ženska osoba koja u našem tom nacionalnom političkom spektru nema konkurenciju. Mislim da je pred njom sjajna politička budućnost i na neki način sam hteo i da mi iz Narodne mreže da podržimo njen rad i razvoj i same stranke Zavetnici, insistirajući na političkoj pristojnosti, jer kada imamo malo povišenu temperaturu, a svi mi iz tog nacionalnog bloka, izrazito patriotskog, imamo u polemikama, u sukobima i ostalo, mnogo je bitno da pošaljemo poruku da ćemo sve to raditi na jedan pristojan način, ne prelazeći neke granice. I kod gospođe Milice Đurđević-Stamekovski se to ubrzano vidi, jedan veliki i razvoj i sazrevanje u političkom smislu i također i ona prepoznala tu potrebu, pa smo napravili taj protokol. To nije bilo predizborna priča, bilo je suviše rano tada, pa još uvek do izbora imamo daleko. Na kraju kraja ja ponekad kažem nešto što ne sluti na dobro, ali u ovakvim okolnostima, u našem okruženju, gde se vrši pritisak na Srbe u Republici Srpskoj, na Kosovu, na Srbe u Crnoj Gori, u ovakvom međunarodnom okruženju gde imate vojne vežbe na granicama Rusije, mi uopšte ne znamo za par meseci u šta ćemo se pretvoriti svet i da ćemo mi stići uopšte od tih aprilskih izbora. Da ne pričamo o ovoj priči o epidemiji korone i ostalo, gde svaki čas može ponovo da dođe do nekog zatvaranja, pa da opet sve moramo da odlažemo. Tako da u tom smislu prerano je pričati o izbornoj koaliciji, ali je saradnja sa Zavetnicima prirodna i normalna. Ali sa tih tema da se vratimo, prosto moramo na lokalne, zbog jednog dešavanja na smotri ste se tu ogradili od toga. Pa, iskreno, kad pogledate naše saopštenje, ono je bilo podrška smotri Mermer i Zvuci, ne ograđivanje od doktora Zečevića i lokalnog odbora
Zavetnika u Aranđelovcu. U stvari, posle kada sam gledao snimak, ja vidim da je tu bilo više nekog nesnalaženja. U kom smislu? Doktor Zečević i ljudi su došli da reaguju na neke potpune gluposti koje je Basara pisao i to što Basara priča gluposti, ponaša se neodgovorno i ostalo, to je nešto što naša javnost već odavno zna. I ja, kako sam razumio, posle kad sam gledao snimak, oni su u stvari hteli da se pročita taj deo i da se javnost upozna sa nečim što bi gospodin Basara sad malo da sakrije to kako je on na jedan potpuno nenormal način sa našim književnim veličinama izražavao. E sad, u celom tom međusobnom komuniciranju malo je se preteralo i došlo je do toga da je tribina prekinuta. Znajući, pošto i znam ljude i pre svega gospođu Katarinu Perović i ljude koji vode smotru, znam s kakvim se problemima u vreme korone nalaze, koliko mali budžet imaju, koliko je teško da dobiju nekoga za te tribine i naravno Basara, kakav god daje, on je dobitnik Ninove nagrade. Ninova nagrada je prestižna, bez obzira što su mnogi ozbiljni pisci odbili više da se pojavljuju pred žirijom Ninove nagrade jer je izgubio smisao, ipak je to za Aranđelovac bitno da dođe dobitnik Ninove nagrade da kaže šta ima. I zbog toga, znajući šta je, koliko je teško održati smotru Mermer i Zvuci na tom nivou, osjećao sam kao ljudsku obavezu, pogotovo što imam blisku saradnju sa Zavetnicima, da podržim ljude i smotre Mermer i Zvuci. I da pošaljem poruku da to ponašanje, kako se desilo, kako je iskliznulo kod ljudi iz lokalnog odbora Zavetnika, nije u skladu sa tim protokolom koji smo potpisali o političkoj pristojnosti. Ne kažem ja da je to bila namera i doktora Zečevića i ljudi koji su se pojavili, ali jednostavno tako se desilo. Tako da, taj moj apel je bio apel centrali Zavetnika da malo se sete kako smo se dogovorili o političkoj pristojnosti, uz sve ljudsko i prijateljsko poverenje da će oni na to reagovati i reagovali su na jedan interni način. A što se tiče doktora Zečevića, ja ne zameram ništa stavova koje on izdao. Oni stavovi su normalni, da čovjek ne može na onaj način da vređa naše veličine koje su dokazane, a za Basaru tek treba da se jednog dana sazna koliko je veliki, ako je uopšte veliki, a da jedino način kako je to izvedeno nije bio dobar, taj način je ugrozio smotru Mermera i Zvuci i tu je neki moj savjet njima, ako uopšte hoće prijateljski, da kad takve akcije organizuju da budu mnogo ozbiljniji i mnogo odgovorniji, jer uvek to može da izmakne kontroli, a onda je efekat potpuno pogrešan. Da se vratimo na priču o izborima, da li je nezvanično počela izborna kampanja? Po predsjedniku Srbije vidimo da to traje sve snage. Ja se samo plašim da on zna nešto što mi ne znamo, a to je da nam možda predstoji jedno veliko zatvaranje zbog ove priče o COVID-u, što znači da on sad koristi šansu dok još toga nema da pošalje svoje političke poruke. I to nije dobro zato što kad pregovarate sa ljudima o izbornim uslovima, to se dešava sad na oba nivoa, u oba formata, nije u redu da koristite prednost i svoje pozicije, ogromne moći koje ima Srpska napredna stranka i pozicije ogromne vlasti koju ima i formalno, da pozicionirate sebe u predstojećim izborima i to su sve stvari protiv kojih se u stvari borimo kad tražimo poštene izborne uslove. Ali toga je bilo i ranije, nije prvi put, da vlast koristi svoju poziciju za političku promociju. E pa to je sad stvar da zbog čega ja recimo mojim kolegama iz opozicije koji su nekad bili vlast pa su isto to koristili, zameram kako se ponašaju kao da su oni sad potpuno novorođeni, kako nemaju nikakve bagaže vezano za to, a imaju. Mnoge stvari koje Srpska napredna stranka danas primenjuje, kao i taj poslovnik u Skupštini Republike Srbije koji je nedemokratski, su baština prethodne vlasti. Znači nama, i zato je cela ova priča o pregovorima gde se samo stranke dogovaraju, pri čemu mnoge od tih stranaka su, u stvari skoro sve su bile u vlasti, a sad su u opoziciji, svi su se tu izmešali. Nekako ne bi trebalo političkoj klasi dozvoliti da baš oni sad opet naprave neki svoj dogovor, da zaborave na narod, na građane, na to da se nama nije sviđala ni ta funkcionerska kampanja dok su to radili Boris Tadić i njegova vlast, pa nam se ne sviđa sad kad radi Aleksandar Vučić i njegova vlast. Znači, mnogo dublji je problem. Problem je sistemski, mora sistemski da se menjaju stvari i zato je naš predlog i Naprednog kluba i Narodne mreže bio da se pokrene jedna dublja, ozbiljnija, šira rasprava o svemu tome sa više aktera, a da se po pitanju konkretnih izbora koji nam dolaze u susret što pre primene one stvari koje su već ispregovarane. A da li je počela kampanja na lokalnom nivou? Imaćemo izbore u Aranđelovcu, sada imamo ta brojna asfaltiranja, o čemu građani govore. Da li je to deo kampanje ili prosto neka dinamika radova? Svakako. U Skupštini lokalnoj smo često kao opozicioni odbornici primetbovali vladajućoj koaliciji kako nisu izvršene izbori za savete mesnih zajednica. I to je prosto neverovatno. Zakonska obaveza je bila da se po novim pravilima i zakonu o izborima koji bi bili slični ovim izborima na svim drugim nivoima izvrši izbor Saveta mesnih zajednica, pogotovo onih kojima je mandat istekao.
to u nekoliko mesnih zajednica nije urađeno i to već godinama. Jedna od najdrastičnijih je Darosava, gde misli da 4-5 godina ima kako istekao mandat savjeta mesne zajednice. Što znači i ljudi koji tamo u ime savjeta mesne zajednice nastupaju su potpuno nelegitimni. Ja ne znam ako preuzimaju neke zakonske imovinsko-pravne obaveze, kako će se to uopšte u budućnosti tretirati. Ali šta je tu problem? Problem koji nije isto stvar koju je izmislila Srpska napredna stranka, već su radili i prethodne vlasti, jeste da im je mnogo lakše kad ne postoji savjet mesne zajednice i kad je nelegitiman i neorganizovan, jer onda njihovi politički aktivisti određuju ko će šta asfaltirati, raditi, gde će se asfaltirati i onda na taj način kupuju glasove. Tako da to je jedna stvar koja je očigledna, koja treba promeniti. Insistirali smo i mi iz Narodne mreža i kolegi iz drugih opozicionih odborničkih grupa da se to promeni, međutim za sada lokalna vlast nastavlja kao i svuda u Srbiji i oni su već ušli u kampanju i idu na asfaltiranje, ali mislim da zaboravljaju da postoje neke strateške stvari koje su u Aranđelovcu vrlo urgentne, koje ne rešavaju, a koje će morati brzo da se rešavaju, bez obzira ko će biti budući vlast. Na šta mislite? Pre svega mislim na vodosnabdevanje i na obnovu distributivne mreže za vodosnabdevanje. Ispostavilo se da je u vladajućoj strukturi posle 9 godina njihove vlasti došlo do jednog kadrovskog zamora. Oni oskudevaju u sposobnim kadrovima i to se videlo kroz propast onog projekta o subvencijama za stolariju građanima. Znači nisu uspeli da urade jednu takvu stvar koja se zove projekat i koja je bila potrebna da bi moglo da se izađe u susret, jer Republika u nekom trenutku je bila spremna da iz svojih budžetskih sredstava podrži građane, ali to jednostavno naša opština nije ispratila. Takođe i sa obnovom vodosnabdevanja, to je mreže vodosnabdevanja, oni su u nekoj dokumentaciji za ostali, nisu je uspjeli da uradi, da pošalju u Kancelariju za javno ulaganje i zbog toga mi tu kasnimo sa celom tom pričom. Tako da negde poruka i opozicijnim kolegama na lokalnom nivou iz aranđelovačke opozicije jeste da bi tu morali da razmišljamo o nekom dogovoru, bar na tom tehničkom nivou, kako da pokrijemo čuvare kutija ozbiljno, a isto tako i da se dogovorimo bar o nekom napadanju međusobnom i da shvatimo da, to je moj stav, ne znači da smo pravo... Čini se da toga za sad nema u Aranđelovcu. Pa nema, bilo je nekih dogovora da se naprave dogovori, međutim za sada to nije uspelo, ali mislim da će nas situacija... Mislim da nema napadanja između opozicije. Delu je složeni. Jeste, znate kako izgleda. Ne samo to, nego mi smo ipak ljudi koji živimo ovde i prilično je nezgodno napadati. Ja inače izbegavam da napadam i ljude koji su u vlasti na ličnom nivou. To su moje komšije, sutra ću sa njima. Mislim, ja znam i te ljude iz opozicije koji su nekad bili vlast u ovom gradu. Pa i tada ih nisam napadao jer znam da sutra ćemo i sarađivati i sve ostalo to jednostavno ne bi trebalo raditi. Inače, taj kodeks političke pristojnosti koji sam potpisao sa gospođom Milicom Đurđević-Stamenkovski podrazumeva da kada se kritikuje nešto, da se ne kritikuje ličnost i čovek, nego da se kritikuju konkretni potezi, kao što je ovo sa obnovom mreže vodosnabdevanja, to je kao što je pitanje te stolarije koja nije urađena, još gomila stvari kao čuveni azil za pse koji nije urađen, kao desetine miliona dinara koji se odvajaju za neke nevladine organizacije, kao sve te stvari koje stalno kritikujemo i koje se stalno ponavljaju, ne znači da ja sad napadnem nekoga iz vladajuće koalicije lično i da ga izvređam. Mislim da to nije u redu i da to nije dobra stvar. Pogotovo kad živite u jednom gradu gde se sutra ćete kao komši i kao prijatelji se susretati, to se ne radi. Ali uglavnom, kad pogledate, to je jedan razlog zašto se inače i bez tog dogovora o napadanju to ne radi, pogotovo u opoziciji. Ali kad pogledate sve, to je neka poruka koju ja lično zastupam, a mislim da i ako ozbiljno razmisli svi drugi iz drugih političkih opcija, opozicionih bi bili, ako bi bili odgovorni, to priznali, ne možemo na nokaut sistemu da pobedimo Srpsku naprednu stranku. Pogotovo u ovoj situaciji gde oni imaju ovolike resurse, gde imaju ovoliku podršku naroda, znači oni imaju preko 50% građana koji glasaju za njih, iz ovih ili iz onih razloga, ali glasaju. To ne može se obriše gumicom i mi moramo biti svesni svojih kapaciteta. Znači, ako ne možemo nokaut sistemom da ih pobedimo na izborima, moramo biti svesni da posle toga ćemo možda morati da sarađujemo sa njima. Pogotovo zbog kadrovskog deficita koje oni imaju, jer oni će imati takođe potrebu da osveže svoje redove, jer nemaju više ljudi koji mogu da se nose sa problemima u gradu. Njihovi ljudi su već posustali. Znači, to podrazumeva da i kampanja mora bude pristojnija ako sutra budemo sarađivali s tim ljudima. Znači, mi iz Narodne mreže se ne bavimo revolucionarnim delovanjem. Mi smo jedna opoziciona grupacija koja se trudi da bilo u koaliciji, bilo kroz saradnju sa opozicijom i drugim grupacijama, promenimo nešto u Aranđelovcu. Ako smo mi iz opozicije svi zajedno slabi da ne možemo sami, a to je očigledno, onda moramo da shvatimo da ćemo morati sa nekim ljudima iz SNS-a da sarađujemo. E to odmah menja duh kampanje, odnosa i svega ostalog. To znači da mi moramo da budemo ne agresivni, nego intenzivni u kampanji na terenu i kreativni u rešenjima koje nudimo. Mogu li vlast u Srbiji da uzdrmaju potencijalni ekološki problemi? Ekološke teme su one oko kojih se sad grupišu i građani, oni koji su politički angažovani i oni koji nisu.
Kako gledate na dešavanja u vezi sa ekološkim protestima? Sve što je društveni aktivizam i uključivanje ljudi, pogotovo koji nisu samo partijski organizovani, je dobro. Jer to uvek svaku vlast dovede u situaciju da mora malo paziti šta radi. Ovoj vlasti je, pošto i onako nema parlamentarnu opoziciju, pošto je i onako zgazila sve opozicijone strukture i pretvorila ih u maltene klubove, a ne u ozbiljne stranke, izuzetno im treba, bar građani organizovani, da ih zaustavljaju u njihovim brzim potezima kojim se možda čine dobri, a u stvari na duže staze mogu budu pogubni. Ta priča takođe ima sistemski problem, znači Rio Tinto u Srbiji, koji je sad najviše i najopasnije ugrožava naš ekološki sistem, nije došao juče. On je tu već 20 godina, sve vlasti su sa njim pomalo sarađivale. Dozvolili smo da oni imaju određena prava, pošto su istraživali samim tim, ono što im reće, super, vi ste istraživali, dali ste desetine miliona, ste uložili u traženje nekih ruda i sad mi to uzmemo i kažemo doviđenja, sad će to neko drugi da radi. Naravno da imate obaveze, ne možete se ponašati neodgovorno. Ali s druge strane, ono što je vrlo bitno da shvatimo jeste da ekonomski razvoj ima svoju cenu u ekologiji. I mi sad kao odgovorno društvo moramo da odmerimo dobro šta je to ekonomski razvoj koji ne pravi strateško ugrožavanje naše ekologije, a šta je to što možda možemo da izdržimo. Vi zagovarate društveni dijalog o uvek, toj temi. U svakoj temi, u ovoj pogotovo. E sad, problem je i sa ekološkim pokretima. Moramo budemo svesni sledeće stvari. Kada su ti ekološki pokreti proizvod autentičnih lokalnih organizacija koje se bore za, kao ovi ljudi, ove ekoorganizacije iz Jadra, koji bukvalno se bore da njihova sredina ne bude zagađena, da se objasni da ljudi povedu računa o tome da će ona imati najveću štetu, će oni pretrpeti zato što će Srbija možda napraviti neki ekonomski iskorak. To su autentični ekološki pokreti, treba ih podržati, treba im dati mogućnost da što pre dođu do institucije i da pošalju poruku šta oni žele i kako da se zaštite. Međutim, moramo budemo svesni da kao i sa ideologijom ljudskih prava, sada posljednja moda političkog zapada je da kroz ekološku priču oni u stvari rade na zaustavljanju ekonomskog razvoja i napredovanja svih drugih zemalja koje su u vreme dok su oni napredovali i zagađivali planetu, bili neko ko je samo trpeo, izvozio sirovine, a nije pravio sve te proizvode koji su zagađivali planetu. Znači, kad pogledate Sjedinjene Američke Države koje usput nisu ni potpisale Kyoto protokol, znači one su ostale na poziciji da ih baš briga za ekologiju, mada to Biden kao pokušava da promeni, ali u suštini to je sve efemerno. Ceo politički zapad je svoju prednost u tržišnoj utakmici napravio na tome što je nemilice trošio resurse ove planete, pljačkao druge zemlje i došao u situaciju da je postigao jedan ekonomski nivo, da sad može da razmišlja o tome kako drugima ograničava pravo da oni to postignu. Pri čemu sad Kina, Rusija i svi oni koji kreću, to i Afrika i Latinska Amerika i Azija, mogu postaviti pitanje, čekajte gospoda, zašto bi mi nosili teret onoga što ste vi već opljačkali? Ajte malo vi spustite svoj životni standard i malo vi napravite veće kvote toga šta nećete zagađivati nego mi. A u samom konkretnom delu Srbije i Balkana ovde je dolazak ruskih, kineskih i sličnih investitora, turskih, koji ne pripadaju u političkom zapadu, mnogo nama pomogu da ekonomski krenemo napred. Znači, sada će agenda neke Nemačke, neke Britanije, nekih Sjedinjenih Američkih Država, Francuske i svih ostalih biti da nama traže ekološke standarde da bi onemogućili da neko drugi dođe ovde i investira. E onda... Vi smatrate da kineske kompanije poštuju te ekološke standarde? Slušajte, mi smo dovedeni u situaciju da smo 10 godina i više bili neko ko je bio zlostavljan, guran u podrum, izgladnjivan i onda kad dođe mladoženja takvoj ženskoj osobi, on ne može sigurno da je plati i da uopšte da s njom pravi brak kao da je dobio neku lepoticu. On će naravno gledati da spusti cenu svega toga. Tako da Kina kad dolazi ovde, kao svako ko razmišlja o svom ekonomskom interesu, ona zatiče ono što je nama politički zapad i ta Evropska unija uradila da nas je dovela u stanje u kome smo jedva mogli da sastavljamo kraj s krajem. Samim tim Kinezi onda neće uložiti na najvišem nivou, nego će na jednom jeftinijem nivou ulagati, jer znaju da nije nam izbora. Da li je to opravdano? To nije opravdano, ali to je činjenica. Ali moramo biti svesni ko nas je do toga doveo. Nisu nas doveli Kinezi. Do toga nas je doveo Brisel, podržavajući one divljačke privatizacije, uništavajući našu privredu, dovodeći nas u situaciju da preko SSP-a i otvorenih carina je ostalo ni ovde istovare gomilu svoje robe i da nas dovedu u situaciju da mi uopšte nemamo izvoz, da imamo gomilu uvoza koji nas je uništio privredno i ostalo. I kad dođu Kinezi, oni kažu čekajte, cena vas na tržištu je vrlo niska, mi ćemo platiti malo više, ali nećemo platiti onoliko koliko bi trebali da platimo zato što ste vi umeđu vremenu devastirani, ali nas nisu devastirali Kinezi. E sad, naravno, ovo što sam rekao je donekle tačno i donekle mora naša vlast da vodi računa o tome. A druga stvar je da ne smemo da dozvolimo, bez obzira da su Kinezi ili bilo ko, ne smemo da dozvolimo da naprave takve ekološke probleme koji će nas ostaviti trajno u tome da mi kao narod nećemo moći zdravo da živimo. Znači, da li su to Kinezi, Indici, Nemci, svako od njih treba poštuje određene ekološke standarde. Ali moramo da budemo svesni da će
Nemci i ceo politički zapad, Kineze su zbijati ovdje njihove investicije i njihov kapital koji je nama nasušno potreban kroz priču o ekološkim standardima i kroz neke ekološke organizacije u okviru ekološkog pokreta koje će oni finansirati kao što su recimo zeleni iz Nemačke, a ne zaboravite da zeleni iz Nemačke su nastavljači onih zelenih koji su 1999. godine podržali bombardovanje Srbije osiromašenim uranijumom. Znači, mi još i dan danas ne znamo posljedice te najveće ekološke katastrofe koja je urađena 1999. zato što sve političke vlasti nisu smjele da se zamere Zapadu i našim mekim okupatorima, da kažu čekajte gospodo, ono što je gospođa Dana Grujičić u svoji, doktorka Dana Grujičić sa predlogom da se formira komisija za istraživanje posljedica NATO bombardovanja, ta komisija nikad nije zaživjela, iako je tri ministarstva prihvatilo, Ana Brnabić i vlada to nije potpisala, da se ne bi zamerala političkom zapadu, jer bi se tu možda otkrilo da je ono bombardovanje hemijskih postrojenja napravilo takve ekološke probleme koje Kinezi nikad neće moći da dostignu šta su nam uradili ovi sa zapada. Pa kad bi to neko istražio, pa rekao čekajte gospod, gađali ste ispod 44. paralele osiromašenim uranijumom, to je za stotine godina zagađen prostor. Iznad toga ste gađali mape hazarda, to je biološka i druga postrojena petrohemijska koja su napravile gomilu ekoloških posljedica. I sada vi dođete da vam kažete kako to što Kinezi dolaze i investiraju ovde pa ne poštuju neke ekološke standarde, kako to je veliki problem. Može i to da bude istraženo, ali ajte mi prvo se vratimo na to što ste vi nama uradili. E kad bi to istražili, možda bi na nekom međunarodnom sudu mogli da ispostavimo jedan veliki račun i naknadu štete koja bi njih dovela u situaciju da ne mogu baš ekonomski da se oporave od toga šta bi morali da nam nadoknade. Pošto oni to ne dozvoljavaju ili imaju uticaj na naše vlade, mi dolazimo u situaciju da se ovdje igramo od toga da kažemo, e pa sad su Kinezi najveći problem. Jesu problem, ali najveći problem je onaj ko nas je bombardovao 99. i koji sad koristi neke ekološke organizacije da bi zaustavljao ekonomski razvoj Srbije i upliv nekih drugih privreda kao što je kineska, ruska, indijska, turska i ostalo koje nemaju baš najveće ekološke standarde, ali su mnogo manje oštetile ovu zemlju nego što su oni tu uradili. Vi kažete potreban je društveni dijalog, a može li to rešiti referendum koji je, o kome je govorio predsjednik? Referendum je uvijek dobra osnova, zato što preko referenduma se građani i narod vraćaju u politiku i misli da je to dobro rešenje, pri čemu naravno pre referenduma treba imati ozbiljnu javnu raspravu gde će ljudi imati argumente da čuju. Kada sam po pitanju Rio Tinta u Skupštini postavio pitanje koja će tehnologija biti korišćena, jer dve poznate tehnologije za ispiranje rude litijuma koje do sada su se koristile su totalno devastirajuće za celo okruženje, ne samo u Loznici i tom kraju, nego maltene za ceo sliv Drine. E onda su oni rekli, ne, to još uvek nije odlučeno, radi se na tehnologiji. To je vrlo bitno da kada budemo saznali kojom tehnologijom oni planiraju to da rade, da vidimo koje su posljedice toga. Jer ako su posljedice takve da oni zarade nekih 600-700 miliona evra godišnje, a mi samo 7 miliona evra, jer nam je inače rudna renta bezobrazno niska, onda je to neprihvatljivo. A da ne pričamo o tome što ne pričaju o tome šta će sa jalovinom, gde će to odlagati i šta će se desiti sa svim tim tečnim nus proizvodima, jer ako se koriste te dve stare tehnologije, to će biti jezivo, to neće imati gde da ide nego u slip Drine, u zemljište i to će napraviti veliki problem u tom prostoru. Pri čemu još jedna stvar je vrlo bitna. Ako mi po sadašnjim rudnim rentama zarađujemo tih 7,6 miliona evra godišnje od Rio Tinta, a u istom tom kraju su pčelari prošle godine zaradili ili preprošle kad je bilo od meda 11 i nešto miliona na prodaji meda i pravljenju meda i održavanju pčela. Misli da ćemo biti u dodatnom gubitku. Onda je stvar, pa zašto bi to radili? Da bi Rio Tinto imao 500-600 miliona evra, mi ćemo sebi da smanjimo to i da uništimo prirodu, a u stvari mi na poljoprivredi i na samom medu i tim stvarima zarađujemo mnogo više kao društvo i kao narod. Prema to je, to su stvari koje u javnoj raspravi treba da se otvore, da se postaje ozbiljno pitanje, a onda da vidimo šta će odgovoriti stručnjaci iz Rio Tinta ili vlade Srbije. Pa ako nemaju odgovor, onda da vidimo kako će na referendumu da prođu. A ne da nam spakuju referendumsku javnu raspravu kao ovo što rade u izbornim kampanjama, da ne stigneš da čuješ ništa od onih koji drugčije misle i da onda posle toga bude referendum i da onda dobijete neki pogrešan rezultat. U svakom slučaju, nije referendum loša ideja, to je dobra ideja i na kraju kraja nama treba što više referenduma, da se narod što više pita, jer se pokazalo da ovaj stranački model koji imamo često ne predstavlja pravu volju naroda, svejedno da su stranke na vlasti ili opoziciji. Potreba nam je referendum, to je oblik neposredne demokratije, to je oblik nadogradnje parlamentarne demokratije, recimo najuspešnije zemlje parlamentarne kao što je recimo Švajcarska imaju referendume često i na mnogim nivoima i to je dobro, ali zato pred toga potrebna je jedna ozbiljna javna rasprava gde ćemo čuti sve argumente. Dotakli ste se, dakle, prisustva stranih kompanija u Srbiji. Vi ste inače i u Skupštini govorili između ostalog o odlasku kompanije Geoks iz naše zemlje. Šta to znači za srpsku ekonomiju u budućnosti? Premijerka
ili premijer, to je predsjednik Srbije, predsjednik vlade Srbije Ana Brnabić, je rekla da je to normalan proizvod toga što su umeđu vremenu plate u Srbiji porasli i što naši ljudi neće da radi za male plate, a to su industrije koje u suštini zarađuju profit na između oslogi na niskim platama radne snage. Ne znam da li je to tako, možda i jeste, vidjet ćemo vrlo brzo, ali u ovom trenutku se pokazuje da Geoks koji je dobio ogromne pare i u pripremi zemljišta koje je dobio besplatno tamo, i u subvencijama preko plata radnika i onih čuvenih 10 i više hiljada evra koji dobijaju po otvorenom radnom mestu, jeste neko koje, dok mu je to odgovaralo, to iskoristio, a onda se pokupio i otišao, jer mu profit više vredi na nekom drugom mestu. Što znači, u tom trenutku, ja mislim da je nešto preko 1000 ljudi ostalo u Vranju, gde je vrlo bitno da imamo zaposlene ljude, ostalo bez posla. Vlada obećava kako će ona to brzo da reši, ima druge investitore i ostalo. Iskreno da kažem, ja nisam od onih opozicionara koji razmišljaju što gore, to bolje. Ako to uspeju da urade, imaju moju podršku, bez obzira što ne glasam za njih. Ali se plašim da će to biti još jedno obećanje koje će se zaboraviti posle nekog vremena, a pokazuje se da ta ideja o dočekivanju stranih investitora sa crvenim tepihom i jednom snishođenju koje je ispod svakog nivoa dostojanstva naše vlasti prema njima, da to nije dobro. Jedan od predloga u kampanjama u kome su bili, koji je bio dobar između ostalog Narodne mreže i naših partnera iz drugih stranaka i drugih organizacija, jeste da se naglasak na stranim investicijama obrati na naše ljude iz dijaspore. Jer pozivajući naše ljude iz dijaspore, koji su često uspešni, imaju svoj kapital da ovde ulože, vi u stvari vezujete ne samo ljude koji razmišljaju da ovde našu zemlju i naše proizvodne kapacitete iskoriste kao neku vrstu materice za oplodnju svog kapitala. A koliko su oni voljni za to? Nisu voljni zato što država ne pokazuje želju. Oni su sa razlogom u dijaspori. Pa o tome se radi, što je država sve vreme u svim vladama pokazivala da nije zainteresovana za njih. Između ostalog nije zainteresovana zato što su to ljudi koji su pokazali da su uspešni na najozbiljnijem tržištu, a to je tržište, otvoreno tržište sveta i zapada, istoka i svih tih zemalja gde nema ni stranačke podrške, ni nepotizma i ostalo, već su samo svojim kvalitetom pokazali uspešnost. Znači, dolazak tih ljudi bi mnogi od ovih lažnih veličina koje su negativnom selekcijom preko partijskih zapošljavanja došle na poziciju, sigurno u drugi plan. Znači, njima oni ne odgovaraju ni u tom socijalnom smislu, a često ne odgovaraju ni u nacionalnom smislu, jer bi njihov dolazak pojačao naše nacionalne pozicije u mnogim drugim zemljama, a ovde oni koji drže Srbiju u stanju meke okupacije ne vole tu vrstu povezivanja Srba širom sveta. Tako da u tom smislu decenijama su razne vlade radile protiv toga, ali opet kad pogledate, dolazak tih ljudi ovde bi pomogao da oni ulože kapital i da samim tim razmišljaju o tome da se možda i vrate ovde, što znači neće na prvu ponudu da imaju neki profit na nekom drugom mestu pobeći, već će gledati ovde stvarno da naprave nešto što može da traje. E sad, kako se šalje poruka da ih mi stvarno želimo? Za početak formira se Ministarstvo za dijasporu. Ne zaboravite, ova vlast, kad je došla vlast, ukinula je Ministarstvo vera, Ministarstvo dijaspore, još mnoga slična strateška ministarstva je ukinula i svela na nivo kancelarije. Kancelarija za dijasporu dugo nije imala ni direktora, ne znam da li sad ima direktora. Znači, kad vi ukinete Ministarstvo za dijasporu, vi dijaspori šaljete poruku da nam treba samo njihove doznake koje šalju svojoj rodbini, a da nam ne treba ni njihova stručnost, ni njihov dolazak, ni njihovo uključenje u naš život i privredu. Formiranje Ministarstva za dijasporu mora bude formiranje strateškog ministarstva, koje će u sebi imati i elemente Ministarstva spoljnih poslova, i Ministarstva ekonomije, i Ministarstva nekih bezbednostnih struktura. Zašto? Jer smo mi narod koji ima dijasporu širom sveta. Znači, od ovih 7 ili manje miliona ljudi koji žive ovde, Srba ima skoro 12 miliona, ovaj deo je jedan u okruženju, ali nekoliko miliona ljudi je širom sveta. To je naš potencijal. To su ljudi koji mogu da budu naš lobistički potencijal. To su ljudi koji moraju da budu umreženi. To je ono što je suština srpskog sveta o kome se priča. Nije srpski svet priča o nekoj novoj velikoj Srbiji, o uzimanju teritorije i ostalo. Srpski svet je ideja o umrežavanju, korišćenjem modernih tehnologija i globalnih procesa, umrežavanju Srba širom planete da deluju kao jedan organizam, jedan mehanizam, kao što na kraju Jevreji rade kroz vekove. E, za to je potrebno Ministarstvo za dijasporu, koje ova vlast nije, ne da nije formirala, nego je ukinula ono što je pre toga postojalo. Dok ne bude poslala tu poruku, ona neće hteti da pošalje dijaspori poruku da su oni mnogo više poželjni ovde nego recimo neki strani investitor koji nema nikakve veze s nama, a često dolazi iz neprijateljskih zemalja koji imaju mnogo predrasuda prema nama. Znači, sve su to stvari koje moraju da se promene da bi došli u poziciju da se ne dešava neki novi Geoks, nego da dobijemo neku privredni subjekat koji će ovde gledati da ostane i da pomogne ovim ljudima, naravno da zaradi i profit, ali ne da zaradi profit na tome što će nas oštetiti i što će nas opljačkati, nego na tome što ćemo i mi imati koristi od toga.
S obzirom da nemamo još mnogo vremena, da se vratimo na kraju, da se vratimo na početak, ukoliko ne dođe do ujedinjenja opozicije, što vi zagovarate, kakve izbore očekujete? Očekujem da će sve ova naša vlast i ovaj režim ovakav kakav je, ako napravi grešku, ako ne shvati da i on će biti talac ovako pogrešnog izbornog sistema i ovih marifetluka koje njegovi ljudi rade na terenu, da će krenuti u to da na kraju popusti opoziciju u otvaranju svih medija i davanju kontrole na najvišem nivou u nekim segmentima izbornog procesa. Međutim, sa svešću da niko od tih političkih organizacija nema organizaciju na terenu da bi mogo da na mestu biračkog odbora isprati i zaštiti svoje glasove. Ako to ne budu uradili, oni će bukvalno opet očerupati opozicijone glasove i dobit ćemo jednu nakaradnu skupštinu, samo što ne znam kako će predsjednik Srbije to... Ako će li svi izaći na izbore, šta mislite? To nije sigurno. U ovom trenutku ja vidim da ovaj deo opozicije koji je nezadovoljan evropskim parlamentarcima, iako su ih pozvali da im pomognu, taj deo može da... on je na korak do nekog novog bojkota. Ovaj drugi deo opozicije se još nije izjasnio, ali i tamo ima dosta nezadovoljnih glasova, tako da mislim da je u interesu i vlasti, ne samo nas iz opozicije, da se okupimo i da se dogovorimo, već je to čak i strateški interes vlasti. Da li će vlast to prepoznati, zavisi. Ako ne prepoznaju, to će biti jedan veliki grešak koji će uticati na njihov ubrzani pad, a ja se plašim da taj pad onda neće biti na izborima, nego će biti na ulici. Gospodine Glišiću, hvala na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledaoci, naš gost bio je Vladan Glišić, samostalni narodni poslanik u Skupštini Srbije i predsjednik Narodne mreže. Vama hvala na pažnji.